Ja sam Nenad Krstičić, vi gledate emisiju Hat-trick. Imam kućnog ljubimca Šar Planinca, volim da igram tenis i volim da idem u crkvu. Ne volim da izlazim preterano, sada trenutno, ako to nije bilo slučaj ranije. Pa dobro, evo, rekao sam već jedno da idem u crkvu. Volim naravno da igram fudbal. I volim da sam sa porodicom. Pa pijem kafu, idem na trening i pomolim se. Uf, tu stvarno je teško zato što nisam neki, volim sve da jedem, ali nešto što manje volim da jedem, ajde neka bude riba, riža i buranije. Pa volim pastu, volim piletinu i volim pizzu. Pa prva pomolim se, druga namestim opremu sve što treba i treća pozdravim se sa saigračem. Emocija, navijači i šampion. S svojim manama, pa nekad sam predobar u nekim situacijama gdje ne treba da budem. Mana, ne znam stvarno, bolje da kažu to drugi o meni. Vrline, pa dobro, uvek sam tu za tim, hoću da pomognem svakom i porodičan sam čovjek. A eto ta neka taktika, pas i pregled igre.